Prvi zadatak na ovom prijemnom ispitu smatram da je ovo morao da uradi svaki kandidat. Pre nego što izračunamo vrednost ovog izraza, izračunat ćemo čemu su jednaki ovi delovi izraza. Dakle, 0,2 na minus prvi, žuti deo izraza. 0,2 to je 0,2 ili 1/5. A 1/5 na minus prvi je naravno 5 kada zamenimo brojilac i imenilac. Dakle, žuti deo izraza je 5. 2 na 0,5, pa to je 2 na 1 polovinu. A 2 na 1 polovinu je koren iz 2. Evo plavog dela izraza. I na kraju zeleni deo izraza, minus 3 na minus 2, to je isto što i 1 kroz minus 3 na kvadrat. A minus 3 na kvadrat je 9. Dakle, 1/9, to je zeleni deo izraza. I sad ostaje samo da, pa recimo, čitav ovaj izraz označimo nekim slovom, neka bude m, samo je to meni sad nezgodno ovde, evo ga ovako, m. Dakle, m je jednako, da vidimo, 5 korena iz 2, to je žuto puta plavo, ovo će biti u zagradi, ali ta zagrada nema smisla, podeljeno sa 5/3, i sve ovo na kvadrat, puta 1/9. Deljenje razlomaka ili množenje recipročnom vrednosti, ili tako nekako, možda sam promašio padež, ali račun neću. Dakle, 5 korena iz 2 puta 3/5, pa na kvadrat i puta 1/9. Skratit ćemo petice. U zagradi ostaje 3 korena iz 2, pa na kvadrat puta 1/9. 3 korena iz 2 pa na kvadrat kvadriramo svaki posebno. Dakle, 3 na kvadrat je 9, koren iz 2 na kvadrat je 2. 9 puta 2, 18, puta 1/9. I 18 puta 1/9 je definitivno 2. Tačan odgovor pod D. Hvala na pažnji, pozdrav.